orkestar trubača Saše Pavlovića pirotskoj publici predstavio se novim obradama domaćih pesama. PR i član orkestra Mario Pavlović kaže da je ovaj koncert deo tradicije i poklon gradu. U okviru pirotskog kulturnog leta mi predstavljamo našu srpsku trubu ovde i našim sugrađanima u Pirotu. Što je najbitnije, pokušat ćemo i ove godine bar delić one atmosfere koje se samo u Guči čuje da prenesemo i našim sugrađima, našim Pirotčancima. Pokušavamo da svake godine što u većem onom domenu modernizujemo našu trubu. Pa ćemo i ove godine da odradimo neke obrade srpskih, ali samo srpskih pesama. Zvuk pirotske trube godinama je u konkurenciji sa zvukom najboljih trubača najvećeg sabora koji se održava u Guči. U Guči baš svako ne može da učestvuje. Za takmičenje u Guču potrebno je da se prođu određene kvalifikacije. Mi uspevamo evo peti put za redom da probijemo te kvalifikacije, da budemo između 16 najboljih orkestara u Srbiji. Samim tim nama je velika čast da smo u samom vrhu i da nastupamo na velikom takmičenju naše trube. Konkurencija bude baš žestoka, velika i mi smo zadovoljni našim nastupom, što je nama i najbitnije. Tako, bit će nekih i većih nagrada na narednim takmičenjem iza nas. Koncert pirotskih trubača Saše Pavlovića deo je manifestacije Pirotsko kulturno leto. U okviru Pirotskog leta večeras će na Gradskom trgu u 20 sati koncert održati i Niški Big Band.